Ona bila mala, ekonomski uslovljena, opterećena dnevnim brigama, je kulturni život. Pirot ga neosporno ima. Ovaj grad koji deli sudbinu ostalih sredina u Srbiji ima svoje pozorište. I tako godina za godinom Narodno pozorište Pirot stiže do 70 godina postojenja. Iako su se vremena noseći sa sobom sve prilike i neprilike menjala, pozorište je opstajalo boreći se za svoje mesto i opravdavajući svoj status – profesionalno pozorište. 2014. godina za pozorište značajna. Obeležilo je jubilej vredan pažnje, gotovo neprimetno, iz mnogo razloga. Ovo je veliki jubilej i za pozorište i za sam grad Pirot. Naravno, i dobro došla nagrada, ljudi su prepoznali to, da ovo pozorište opstaje već godinama, 70 godina u kontinuitetu, to je jedan podatak koji je za prilike u Srbiji stvarno za poštovanje, s obzirom da smo jedno od najstarijih pozorišta u Srbiji, profesionalno pozorište. Ako kažemo najstarije, mi se vezujemo za datum kada je odigrana prva predstava, pozorišta predstava posle oslobađenja 1944. godine, 12.11. u kafani Esnaf, znači tamo je i početak naših pozorišnih dešavanja u gradu, i od onda se beleži i premijere koliko su odigrane i sve ono što se dešavalo u samom pozorištu. Međutim, ja bih ovu priliku iskoristio da kažem da počeci pozorišnog života u Pirotu datiraju još ranije, tako da imamo zabeleženo da je još 1899. godine osnovana prva diletantska pozorišna grupa u Pirotu i da su za Vidovdan odigrali i prvu predstavu tada, znači u tom vremenu ta družina je odigrala i svoju prvu predstavu. Tako da od tog datuma možemo i da kažemo da eto, pozorišni život u Pirotu postoji. Gotovo je nemoguće u nekoliko rečenica prisjetiti se svih ljudi koji su pisali istoriju pozorišta. Ali jedno je sigurno, Pirotsko pozorište od okružne diletantske amaterske grupe prerasta u profesionalno. Bilo je domaćin festivala, učestvovalo na brojnim, a onda su usledile nagrade, priznanja koja su motivisala. Svoje vremena su nazvali Pirotsko pozorište pozorišnom akademijom, jer su mnogi ovi glumci poznati i manje poznati svoju karijeru započeli u Pirotu. Mi smo igrom slučaja i nasledili to malo, tako da pružamo šansu dosta mladim ljudima, mladim glumcima da se uključe u rad našeg pozorišta. Tako da, eto, kažem, ta tradicija opstaje i to je onda možda i dobro. Tako je, unose neka nova svežina kad dođu mladi glumci, kad dođu saradnici sa strane, onda se napravi jedna sasvim drugačija atmosfera i za rad. Tako da, eto, nastavljamo tu jednu lepu tradiciju. Ono što je stvarno interesantno, gledajući sve ove 70 godina, nije to lako da se kaže u par rečenica, ali nešto je vrlo indikativno. To je da je Pirotsko pozorište imao tu neku sudbinu, dobro, i druga pozorišta imaju te probleme, da se uvek negde između onog stvarnog i mogućeg, mi se tu lovimo još i dan danas u smislu i samog repertoara, prostornih uslova, tako da i svih ovih godina pozorište je uvijek imalo te probleme. Šta da se igra, šta se stavi na repertoaru, da li podilaziti publici ili raditi prave pozorišne predstave, to su bile dileme još od samog početka rada pozorišta pa do danas, a uz to i taj prostorni problem. Kao što znate, mi bez obzira što se nalazimo u ovoj velikoj zgradi, mi i dalje nemamo svoje mesto. Ali sve to dostajemo na stranu, ono što je bitno, a to je da mi opravdavamo svoje postojanje, a to dokazujemo time da se radi u kontinuitetu, da nije bilo ni jedne godine da se ne odigra neka premijera, da su sale i dan danas pune. Ono što je retkost, a to je da Pirot ima stvarno jednu pravu pozorišnu publiku koja voli pozorište. Kada se priča uopšte o pozorišnom životu u Pirotu, imamo šta i da kažemo, a to je, eto, da ponovo ne kažemo na čast i našem gradu, ali to jeste ono što se uvijek kaže, da grad bez pozorišta nije pravi grad. Ima i bogatijih sredina od Pirota, veći gradovi, ali nemaju svoje pozorište. I ono što je možda, znači, najovako upečatljivije, to je to
da je ova sredina, i bez obzira koje se vlasti menjali u Pirotu, da su uspjeli da zadrže svoje pozorište, jer svojevremeno je bilo ukidanje pozorišta po celoj Srbiji. Onaj ko ne voli pozorište, on stvarno ne može da radi. Kao i za svaki drugi posao. Međutim, ovo je vrlo specifično i to se i odražava na sam rad. Možda ovaj i taj entuzijazam proizlazi iz svega toga ovaj, što je to i godinama tako unazad bilo. Znači, ovo to kažemo, ponovo se vraćamo na te neke početke kad su ljudi ovaj, amaterski počeli da se bave sa tim velikim, nesvaćenim za sadašnje uslove neki entuzijazam. To i danas je kod nas ovaj, vrlo prisutno. Kažem, velika je privilegija i raditi u samom pozorištu. To je pogotovo u ovom pirotskom. Tako da, to mislim nekako osjećam i počastveno što radimo u jednoj ustanovi koja stvarno ima veliki zadatak i jednu veliku misiju, znači da tu pozorišnu umetnost prenese na publiku koja, kao što malo pre rekli, voli pozorište i prepoznaje. Vrlo je teško kod nas uraditi predstavu koja je ovako nekvalitetna, a da to prođe nezapaženo. To su odmah oštre kritike, što je u nekoj ruku i dobro, znači da imamo ko da vam ukaže na naše propuste ili da nismo radili posao kako treba. Današnji ansambal u stalnoj postavci ima 7 glumaca. U jednom trenutku svoje istorije Narodno pozorište Pirot imalo je samo jedno glumca. Pre svega ogromna radost i zadovoljstvo, jer kada je neko beznadežno zaljubljen u svoj posao, ni u kom slučaju ne može da predstavlja teret, ni u kom slučaju, a obaveza kao takva, kao i svako ko ide na posao, naravno, nekakva je obaveza, ali vrlo prijatna i vrlo se radujem svakoj novoj predstavi, svakom novom reditelju, kao i sve moje kolege, pretpostavljam. Uvek je prisutna euforija nova, koja će biti uloga, kakav će koncept doneti reditelj, koji su saradnici, kako ću napraviti ulogu, tako da zadovoljstvo i radost ogromna. Ja sam vrlo srećan čovek zbog toga što sam eto u tu lepu jesen 87. godine došao prvi put u Pirot, negde u avgustu mesecu, 20. dana pre tog 12. septembra, položio audiciju pred jednim širokim auditorijom ovde, auditorijumom u Narodnom pozorištu u Pirotu, bilo ih je negde oko 15 glumaca, 16. Svi su oni bili moja komisija pred kojom sam ja polagao u audiciju i eto, primili su me. I eto, ja sam se ovde zadržao već skoro 30 godina. Nisu pogrešili ti ljudi tada, verovatno, zato što su me primili i što sam ostao u ovom lepom gradu kraj Niševe, eto, da se ja bavim onim poslom koji volim i da Piroćancima takođe dajem nešto što bi oni voleli da imaju, bar ja tako mislim, i da dajem celog sebe za Pirot, za pirotsku publiku, a naravno i za svu publiku u Srbiji. A kad razmišljam o protekle dve godine, ne razmišljam lično o sebi, razmišljam o kući, o pozorištu i mislim da je ona bila baš uspešna. Baš uspešna, da se sad nešto pretrano ne ponavljam, u protekle dve godine smo imali tih nekoliko novih predstava koje jesu otvorile neke nove tendencije u pozorištu, što su dokazale same one na festivalu, počeši od Geze, preko Pola Pola, preko Žabara. Mislim da smo našli negde svoj put, dobar svoj put, i prosto što je rekla nedavno rediteljka Sneža Trišić kad smo razgovarali, počeli ste da se bavite nekim eksperimentima koji očigledno kod vas odlično pale. Bilo bi pametno da nastavite. Mislim da Narodno pozorište Pirot nema prvi put velike uspehe kao što je imala sada. Nećemo, što reče kolega, 70 godina je ovo profesionalno pozorište. Znači, samo 70 je profesionalno, a svoje postojanje ima mnogo od pre. Ali, prosto se sada složila neke kockice i desile se neke stvari, tako da smo se mi sa tih festivala vratili nagrađeni, sa nekih putovanja puni utisaka, tako da mislim da je Pirotsko pozorište baš započelo neku novu, svoju lepu eru. Za mene lično, šta da vam kažem, sve je to negde sastavni deo života. Nagrada jeste važna i prija, prosto je potvrda da ste nešto lepo uradili,
ali s druge strane ne obavezuje me previše, iskreno da vam kažem. Prosto mislim da svaki glumac, posebno to mogu da kažem svakog glumca iz ovog ansambla, se trudi svaku ulogu koju dobije da je napravi onako kako najbolje može u datom trenutku. Svakako mislim da svaki glumac mora da se nađe u svakom žanru i mora da ispoštuje svaki žanr onako kako reditelj to traži od njega. A lično ja negde sam mislila na početku svoje karijere da mi je komedija omiljeni žanr, zato što eto, to dozvoljava glumcu na sceni da malo šmirne, što mi volimo da kažemo, da improvizuje. I onda kad se mi silno zabavimo na sceni međusobno, isto tako smo sigurni da se i publika zabavlja i ono, negde punog srca završimo predstavu i vrlo budemo zadovoljni. Kasnije, i dan danas, ne samo na početku kada smo radili dečije predstave, to me vrlo ispunjavalo. Nekako baš volim da igram za decu. Baš nas deca napune nekakvom energijom, uprkos tome što istu tu energiju vrlo potrošimo na sceni da bismo ih zadovoljili, da bismo zadovoljili njihove potrebe i njihov stav da nam poveruju u to što radimo. Ali puna srca izađem posle dečije predstave i ovoliko mi je, čini mi se, srce, ne znam, mogla bih da odigram još 10 za redom. Međutim, kasnije su mi se desile i neke karakterne uloge, pa sam vrlo uživala i prilično sam bila zadovoljna kako sam igrala te izvesne uloge, pa mi je sad želja nekako da odigram neku onako dramsku, važnu, vodeću žensku ulogu, gde bih eto zadovoljila sebe. Ja sam ovde i radio jednu, ne znam da li to kako može se nazove, ali trenuci sećanja, jedno veče sećanja je bilo na sve ljude koji nisu, nažalost, više sa nama, a prošli su kroz ovo pozorište, tako da sam ja osjećao neku potrebu da uradim to za one ljude koje sam ja poznavao, a koji su bili ovde. Naravno da ih je bilo mnogo više, koje ja nisam poznavao. Čak su tu bili pomenuti ljudi sa kojima nisam ni igrao u ovom pozorištu, a koje sam poznavao. Tu imamo i Bosiljku Miljević, i Živorada Mitrovića, stalnog reditelja ovog pozorišta, koji je bio ovde 87. godine kada sam ja došao i koji mi je dao one prve smernice, prve korake na daskama, prve profesionalne korake na daskama koje život znači. Znači, od njega sam mnogo naučio. Od pokojnog Živorada Mitrovića sam naučio i kako treba da se glumi, jer je on bio glumac i reditelj, i kako treba da se režira. Vida Sava Todić, prvakinja Pirotskog pozorišta, i Stojan Mitić, prvak i doajen ovog pozorišta. To su ljudi sa kojima sam igrao i vrlo sam srećan zbog toga što sam igrao sa njima. Glumica jednog širokog dijapazona, znači koja može da odigra sve što želite. Glumac koji ima dušu. Najbolje rešenje je kada reditelj dođe da radi predstavu, ima jasno iskristalisano šta želi i koji tekst, a poznaje ansambl. Jer on onda prosto zna na koji način kako će da dođe do rezultata. Naravno, svaki glumac daje svoje predloge, ima tu mnogo pametnih predloga, ima tu i mnogo glupih predloga, ali je reditelj taj koji je tu da to iščisti, uzme što mu treba, kao i glumac od reditelja. Prosto kada dobije njegovu koncepciju, on to nekako malo u glavi iščisti, uzme ono što mora od te koncepcije, ostalo da nadogradi svoje i onda dođemo do rezultata. Negde mi je dugo vremena želja Hasanaginica, mada sad više nisam u godinama kada je to za mene prava uloga. Malo me je pregazilo vreme za Hasanaginicu, međutim,
još uvek tragam za jakom ženskom ulogom, kao što sam malo pre rekla, vodećom, glavnom, sa kojom ću, nadam se, za dve godine, 2017, obeležiti 20 godina svog umetničkog rada. Pa sada više stvarno ne bih. Odigrao sam mnogo uloga. U ovom trenutku stvarno ne znam šta bih poželao. Sve što dobijem igram, da li mi se to sviđa ili mi se ne sviđa, nije važno. Volim naravno i ovu predstavu Heroj nacije koju sam, zadnja predstava premijera je bila negde u oktobru, novembru 2014. Tako da volim tu predstavu, to je jedna vrlo zanimljiva i neobična predstava. A ako sam već ovde pred kamerama, onda da se osvrnem na neki moj rediteljski rad, jer sam u 2014. godini režirao zvanično tri predstave. Ima, postoje naravno, ali mislim da glumac u dosta slučajeva i ne dođe do te svoje glumačke želje. Desi se tu nekih par godišnjica, da li 20, 30 godina rada, kada se negde da, naravno, na izbor glumcu šta bi voleo da radi. Ja ne znam, ja sam dugo razmišljao i dan danas razmišljam o Begu Pintoroviću i Simovićeve Hasanaginice. Eto, nije se to ona nikako ostvarilo. To je uloga s kojoj sam ja položio i prijemni ispit. Prosto, ali nikad nije kasno za to. Postoje i neke stvari koje znam, na primjer ja obožavam komad Glemba ili Krležin, ali za koje znam da prosto je nemoguće uraditi danas, nemoguće uraditi i sa mnom, jer ono što bih ja voleo da igram, prosto po fiziku su ne mogu, ali mislim da je najbolje rešenje kada dođe novi tekst i novi reditelj i kada dobiješ taj tekst, da negde probaš glumački da se iščistiš od svega i da pokušaš u razgovoru i konceptu reditelja vam da baš tu ulogu koju si dobio napraviš za sebe. Da to bude trenutno ona uloga koju bi želeo da igraš. E sad, to naravno moram vam priznati da se u 80% slučajeva ne desi, ali postoji oni 20% slučajeva gde stvarno uživamo u svom radu i uživamo u ulozi koju smo dobili. I danas, posle 70 godina trajanja, kada govorimo o pozorišnom životu i ustanovi koja taj život živi, možemo se bez razmišljanja podsjetiti reči Borislava Grigorovića, reditelja Narodnog pozorišta u Beogradu, izrečenih u monografiji posvećenoj pola veka teatra u Pirotu, koje najbolje opisuju značaj Narodnog pozorišta kroz vreme. Samo su najhrabriji i najuporniji u posleratnom periodu shvatili šta bi gubitak značio za njihove sredine i uspeli su da sačuvaju svoje pozorište. Među njima časno mesto zauzima Pirot, prelepi grad na jugu Srbije. Održan je kontinuitet, ansambl je stalno obnavljan, njega su uvek odlikovali mladost i entuzijazam. I ono što je najvažnije, stvarala se pozorišna publika koju smatram za najrefiniraniju i najzahvalniju u našoj zemlji.